Gde si? Šta? Ljavan Kove za ovaj cert u subotu ovde repo, to ti je najlakši keš u ovom momentu u srpskom repu, ubedljivo. Ovi iz organizacije su napravili foru danas, ko kupi Kovu, fotka se s njom, okači tamo na event na Facebooku i bude u prva 3 po lajkovima, može dobije kartu za Fresh Island, kraj Mila, Pusha T, Method Man, Redman, DMX, znači ludilo. Karte idu, razumeš, razbijeno. Jedno, 2-3 glavice će da bude do subote, Tako da, ako imaš nekog javi, mogu mi se javi na profil, batam ovde wireless, pokušam pričati. Seminka. Noć je žurka, motivači, free joker, povetarac ili gusar. Leto je manje stvarno, više idealno. Kakav svet može da bude za sve moje ljude. Svetu ko rad nije uslov da se dobro živi. Ako voliš mir i zezanje